Bloom's Day se širom sveta proslavlja 16. juna, u Srbiji prvi put od prošle godine. To je dan koji je posvećen književniku Jamesu Joyceu i ovdje će biti reči i o njegovom kapitalnom delu Ulix. U međuvremenu proteklih decenija ceo ovaj dan postao jedan veliki fenomen i to se dešava upravo ovdje u Zenitu i zato smo danas tu da proverimo kako u stvari proslava tog dana izgleda. Mislim da ima izuzetno puno književnih festivala u Srbiji, a ovo je nešto potpuno drugačije. To su uglavnom festivali koji promovišu određenu temu, određene pisce, određene žanrove i oni su, čini mi se, više manje sami sebi dovoljni. I sad ću ja da kažem to da mi niko ne zameri, ali da imaju tu žilu na čelu i kao sad ćemo mi da vam kažemo. Bloom's Day je zaista svetski festival koji slavi Joycea, ali u stvari pokušava da približi književnost što je više moguće, što široj publici. I sad vi imate na izgled paradoks da je James Joyce, jel da, tvorac Finneganovog Benja ili Ulixa, kao visokoparni neki pisac, a u stvari svuda u svetu se on slavi, ljudi dolaze karnevalski i čini mi se da, evo, prošle godine, a pogotovo ove, da smo mi uspeli da približimo nekoj širokoj publici i da upravo taj naš light motiv koji se zove bez straha bude to, znači bez straha od pisane reči, bez straha od čitanja, bez straha od umetnosti, bez straha od života. Ovaj se dan proslavlja u većem broju zemalja. Naravno, najveće su proslave u dva grada u kojima je Joyce najviše godina svoga života proveo. Jedan je njegov rodni Dublin, drugi je naravno Trst u kome je sve zajedno proveo nekih 14-ak godina, što je najduži period koji je on proživao u jednom gradu. Ali naravno i u drugim gradovima, ne samo u onima u kojima je Joyce živeo ili prošao kroz njih, ostavio traga na bilo koji način, već u mnogim gradovima koji jednostavno cene njegov doprinos svjetskoj književnosti, organizuju se ove proslave takozvanog Bloom's Day-a, odnosno Bloomovog dana. To je dan kada se, u kome se odigrava radnja čitavog romana Ulix. Na taj dan mnogi poštovaoci Joycea nastoje da taj dan prožive onako kako ga je proživao glavni junak romana, Leopold Bloom, te tako za doručak jedu ono što jede Bloom u romanu. Ako su u Dublinu, onda prolaze istim onim ulicama kojima je Bloom prošao, obilaze iste kafane, iste institucije, kupuju sapun u apoteci u kojoj ga je kupio Leopold Bloom i tako dalje. Nastoje dakle da ožive taj roman, da ga učine stvarnim, da pokažu koliko je on stvaran, eto i posle gotovo 100 godina od kako je objavljen, a kroz dve godine bit će upravo 100 godina od objavljivanja Ulixa. I možemo samo da zamislimo kako će tek to biti proslav i obeležavanje Bloomovog dana. Dakle, reč je o delu koje je nadraslo samo sebe, mogli bismo reći, koje je postalo kulturna ikona, činjenica koja otelovljuje i simbolizuje ne samo Joycea, nego i Dublin, nego i čitav 20. vek i pokazuje zapravo koliko može da bude velika snaga umetnosti. Da ne samo da uspeva da bude moćnija od stvarnosti i da nadživi stvarnost, nego i da bude stvarnija od stvarnosti. Ulix na neki način to jeste. Jer bar u tom jednom danu u godini roman Ulix primorava ljude da prožive ono što je u njemu, dakle da iznova odžive taj roman. Tako da je reč zaista o jednom jedinstvenom, lepom običaju pretvaranja jednog romana u stvarnost.
Nije on pisao samo protiv rata, on je pisao protiv svih onih, tačnije nije čak konkretno ni pisao protiv rata, pisao je protiv svih onih gluposti koje dovode do zla među ljudima, pored ostalog i do ratova. Pisao o nacionalističkoj zaslepljenosti Iraca, o njihovoj uskogrudosti, njihovoj mržnji prema Englezima. Pisao o antisemitizmu kojim je zatrovan Dublin, pisao sa gnušanjem, a mnogi to nisu shvatili pa su njega proglašavali za antisemitu zato što neki od likova u romanu izražavaju takve stavove. No, Joyce o tome piše kritički. Kao i svi veliki pisci, dakle, kao i svi veliki stvaraoci istorije čovečanstva, Joyce je jednostavno bio borac protiv gluposti i ludosti koja razara ljudski život i uvijek ju je do kraja i potpuno bez milosti ismevao, pa to čini i u Ulixu. Romanu koji se zbog toga, pored ostalog, mnogima nije dopao, nekima je bio vulgaran, nekima je bio suviše otvoren u kritikovanju nekih od ovih stvari koje sam spomenuo. Mnogi su se Irci našli uređenim zbog toga što je Joyce o njima pisao na takav način. Ali naravno, ako ste umetnik, onda ste beskompromisni u zastupanju svoje ideje i u nastojanju da sve, tako ne učinite boljim, onda makar podnošljivije, ili bar da mu saspete u lice koliko je pogrešan i nema cene koju pravi umetnik, za to neće platiti. Tu cenu Joyce je skupo platio nepopularnošću, siromaštvom za života. Mogao da piše literaturu koja bi se prodavala, ali jednostavno nije hteo, imao svoju misiju, cilj koji je sebi zadao da ispuni svojom književnošću i držao ga se do kraja života. Pa mislim, Joyce-ov Ulix je veliki mit 20. veka. To je knjiga koja je obuhvatila zaista sva ona iskustva koja su se taložila tokom 19. veka i nekako našla izraz da iskomunicira. To delo jeste s jedne strane kompleksno, ali ono je sveobuhvatno. To je možda i posljednji sveobuhvatni roman. I on je kao takav vremenom sticao u publiku. Nije on odmah imao publiku, naprotiv, vrlo mali broj čitalaca je prihvatio to delo i to su uglavnom bili također pisci poput Ezra Pounda, Thomasa Stearnsa Eliota, ti veliki modernistički pisci. Ali vremenom, kroz generacije čitalaca, kroz generacije pisaca, to je jako važno bilo, recimo kod nas za popularizaciju Kiša su jako zaslužni, Joyce su jako zaslužni, Danilo Kiš i drugi pisci, jer jednostavno u njemu se polako prepoznavala ta figura koja je dala izraz jedne epohe i zaista vi kad slušate, čitate, i to se vidi i ovde sada, kada slušate monolog glumice, koliko je on zapravo aktuelan, blizak i koliko je uspeo da izrazi ono što su neke duboke psihološke tendencije 20. a očigledno i 21. veka. E sad, naravno, počeo da se obeležava i taj dan. To je roman čija radnja se zbiva tokom jednog dana, čak ne ni čitavih 24 sata, nego nešto kraće. To je 16. jun, to je današnji dan. I prvo je počelo u Dublinu da se obeležava, da bi čak kada je bila godišnjica romana, stogodišnjica, tamo se skupilo oko 100.000 ljudi na tom događaju i to je bio okidač. Ali moram da kažem da mi živimo u vreme kada književnost sve više postaje inače festivalska, inače sve više u Evropi i svetu komunicira kroz taj oblik ophođenja sa publikom, sa potencijalnim čitaocima. Književni festivali su veoma posećeni i nekako taj usmeni aspekt književnosti se vratio u ovo današnje doba. To su kao neke privremene grupe, zajednice koje se formiraju oko pojedinih dela, pojedinih tema i koje dolaze da zapravo osete tu pozitivnu energiju ili da je sami stvore. Meni je pre svega bilo inspirativno u formi koja je napisana, to je da po tome isto i poznat Ulix, da nema nikakve znakove interpunkcija niti velikog slova, da je to sve jedna velika rečenica u smislu i da prosto je James Joyce jako interesantno pronikao u žensku psihologiju i to onako poprilično sadržajno, pošto tamo ima izuzetno mnogo tema i događaja i to je sve nekako pokriveno. Sad ne bih ja nekako da kategorizujem da je to sad nešto kao tipičan ženski mozak ili tako nešto, ali dobro je ubao, jel da, u neku žensku psihologiju, doduše malo opšto, ali pitanje je kako onaj koji čita to doživljava, u stvari. Mada je meni je ona bila interesantna jer nekako je tu bilo jako puno tema i u stvari da ona nekako nekim površnim stvarima o kojima razmišlja u stvari prikriva da ne razmišlja o nekoj suštini gde je ona stvarno suštinski nesrećna i ne želi da bude tu gde jeste. I nekako je jako interesantno kako to kad ona krene o frajerima da priča, ali to sve nekako ispliva ponovo i ispliva ponovo i ona to potiskuje i to opet ispliva i tako. Tako da meni ona uzbudljiva jer je onako oštra, bistra, stroga,
na momente površna, na momente smešna i uzbudljiva, ali kao suštinski ona kapira mnogo bolje svet ono, nego što je njen tok misli. I to se onako vidi u nekim segmentima, tako da sam ja to isto nekako izabrala da i o tome govorim. Mislim da kada bi neko pročitao tih 40-ak strana na kraju, da bi shvatio da to uopšte ne bi ni znao u kom momentu je pisano, zato što su to neke teme koje nekako svako ljudsko biće nekako prođe kroz to, jer je pitanje odnosa. A nekako civilizacija, po mom mišljenju, nije uopšte se razvila do te mere da se mi više toga ne pitamo i da je to neki pase ili tabu, nije. Onako, to je jako jedno intimno razmišljanje koje i dan danas nas na isti način u stvari nekako opterećuje i ne možemo to da raščivijamo, a to su pogotovo ti ljubavni i seksualni odnosi. I opet na kraju to gde stvarno mislim da, evo sada u ovom trenutku, da se ljudi pitaju da li sam ja tu gde jesam i gde bih voleo da budem i samo da me neko odvede odavde. Čak ima i taj moment neke nostalgičnosti jer nekako ne napredujemo, ne idemo onako napred u budućnosti, onda razmišljamo jel da o prošlosti i dozvoljavamo da nas ona obmanjuje i da mi mislimo kako ona bila divna, kako je sve ovo grozno sada. Tako da definitivno, ja mislim da i za 200 godina kad bi neko otvorio Ulikse i pročitao njen monolog, bio bi mačko, razumem te. Pa Joyce, privatni život je vrlo zanimljiv, mislim, pogotovo gledano iz današnje perspektive. On je iz jedne velike porodice, mislim, ima mnogo braća i sestara, iz jedne sredine koja je bila puna tenzija, to je jedna konzervativna katolička sredina. On koji je jedan izrazito moderni pisac se potekao upravo iz takve sredine. Onda sam se obrazovao u verskim školama, dakle, pisac koji je vrlo orijentisan ka rušenju svih normi je zapravo proistekao iz jednog vrlo normiranog i strogog sistema. Ali ajde, jedna činjenica koja je poznata iz njegovog života znalcima, možda i široj publici, ali ipak ću je pomenuti, a to je odakle je uopšte taj 16. jun. On je naime u jednom od svojih boravaka u Dublinu video jednu devojku koja zainteresovao se za nju, međutim nije uspeo da je privoli na prvi sastanak i onda je pokušavao i kada je uspeo, to je bio taj 16. jun. To je bila njegova buduća žena, Nora, i taj dan je postao mesto radnje. I možda jedan drugi moment koji je važan, on je vrlo pomno istraživao Dublin i recimo ta kuća u Exeter Streetu u kojoj žive fikcionalni junaci romana, a to su Molly Bloom i Leopold Bloom, ta kuća je tada bila prazna. Znači, on je vrlo dobro znao, niko u njoj nije živeo. Dakle, svoje fikcionalne junake je naselio jednu praznu kuću i zapravo to veoma dobro pokazuje kakav je njegov postupak. Dakle, morate da kao pisac iz ovog današnjeg sveta ekstrahujete nešto i stvorite jedan novi, složeni, uverljivi svet. Savremenik je svima nama zbog toga što, kao što nam je Šekspir savremenik, kao što su neki drugi staraoci neprolazne vrednosti, naši savremenici, zato što piše o neprolaznim temama ljudskog života, o ljubavi, smrti, strahu od smrti, životu, traženju smisla života, porodici, prijateljstvo, dakle o svemu onome što je sačinjava ljudski život od pamtiveka pa do danas. Onda kada pisac o tome piše na način na koji je to pisao Joyce, bespoštedno i iskreno, onda jednostavno neminovno da ostane savremenik svima u svim vremenima. To je tako, eto, i sa Joyceom. Po najvišu romanu Ulikse, ali isto tako i u drugim njegovim delima. Pa mislim da ljudi često steknu da je, sad steknu utisak da je knjiga toliko teško, da je toliko teško čitati zato što kada pogledaju knjigu ona ima baš puno stranica, mislim da ima oko 700 i nešto stranica i već kad se krene u prvu glavu, kad se krene sa čitanjem, vidi se koliko je nerazumljiva zato što Joyce koristi tehniku, to je roman toka svesti. Tako da ljudi kada krenu da čitaju, dosta se zbune zato što prate samo misli glavnog junaka koje su dosta nepovezane i zbog toga često odustanu na samom početku. Ali ne nastave da čitaju da vide da će se to malo promeniti. U uvodnom reči profesor Zoran Paunović je to rekao na jedan vrlo prost način. Čovek nije imao nikakvu ideju da pravi bilo šta skaredno, da nekoga sablazni, da bude na stubu srama. To je jednostavno život koji je takav. I on u svoj trivialnosti
koji slavi tu trivialnost, pokazuje u principu šta se nama svima dešava. I mislim da je to vrednost velika Uliksa i koliko god ljudi pokušavali, zato što nisu završili čitanje knjige, da predstave kao hermetičnu, to nije hermetična knjiga. To je u stvari, kao što smo danas i čuli, jedna vrlo zabavna knjiga. A nama je Uliks, ja da kažemo, u fokusu, kao i James Joyce. I evo, bit će sada uskoro i reči o Jamesu Joyceu kao superstaru, odnosno na koji način je on uticao popularnu kulturu, muziku, film, slikarstvo, performans i koji je njegov danas značaj. I upravo ovo što sam ja ovako neuko pokušao da kažem, u stvari zašto treba slaviti Jamesa Joycea. Svakako treba krenuti od knjižare i družiti se što više sa knjižarima, sa ljudima koji su vam poslednja instanca između knjige i vas kao čitaoca. Sve čitanje usamljenički čin, ali saznavanje, saznanje momenat je izuzetno značajan. Neki knjižar će vam možda svojim prosedeom otvoriti neko novo treće oko. Možda ćete vi uticati na knjižara da on utiče na nekoga i ne preporučujem jednu knjigu kao nešto što je najznačajnije, nego uzeti knjigu i čitati. Ako je to James Joyce, onda je to definitivno su njegova zbirka Dublinci, jer je to u stvari prvo prozno delo koje je promovisalo budućeg genija, je li tako?